Hoćemo da ih izlačimo ili... How do you want it? Šta Miško da izvuče temu? Neka devojka raspoložena da izvuče temu. Želi da promoviše bulju. Šans. Molim je tako, tebra. Come on. Ajde. Nisi devojka, ali izvuci prvu temu za večeras. I wasn't gonna gamble on the boat, but then I got high. Now the tow truck's pulling away. Okej, prva tema za večeras. Za gospodina Rezona jer iz Lonea jesu crtani filmovi. Ko će bolje da ispriča nešto o crtanim filmovima? Okej, DJ. Pa brate, ovo je prijateljski. Ko će prvi? Imate neki? Staris. Ček, imamo ovdje dve strane. Prvi je iz Lone. Okej. Kao klinac poborili mine seriju, gledao sam HRTV, Tom Jerry. Brate, ružanje, ovoj biti ćemo pesuru debre iskrao, bile Kitić. Čalim se loma da doma gotivih svog Rizlona. Ja sam gledao i on kamen loma, a to je neko. Rizlone, brate, sam rime, nikad se nije debra šteko. I tebu još jednom sve je izvanredno, kao klinac lagao sam kockice lego. Vidite, brate, mix, da sam dobar man. Bio sam iz vazona, bad man. Jao, brate, sad mi fali u glavi slajde. Bio sam spider majke, bacao sam 1-2. Izvuku iz bita, totalno, brate, loško kad ti se spusti gita. Brate, nije mi repu, uopšte bitak isto, risto. Drugi nema izbor, ništa čisto, promašio sam temu. Rokaću o tome kako je neko masao kremu, šalim se, brate, ne znam kako da žekam. Nemam frizuru kao David Beckham. Tvoja rima smrdi, tvoja rima tako lepo vonja. Mislim da ćemo te zvati Vitez Klonja. Ha, ideš pod stonja, izgledaš mi kao Megatron, ali mislim da si Megatron. O roku Nagasaki, jesi čuo onu pesmu Kawasaki? Pred Kamenko, došao sam s nekom, ali sam ja došao sa veknom i sve svi to vekno, završio sa flekom. Sve tako drugar kad se budiš sa kompleksom, Tom i Jerry, Martin misterija, totalno mi je mizerija, tvoja serija. Dajem ti kompleks, jebi onaj malo pre pomenuti kompleks i gledaj te govne od one žene što se s njime pari. Mislim da je filma muž se zove Barney, ili tako nešto kažem vešto, završim freestyle kad napišeš sa zvestom. Mislim da sam rekao, a i treba još nešto da dodam. Finish him, ako je ovo Mortal Kombat. A? Pa je bilo malo betla, A, reci sad, Kao da sam osjetio da je bilo betla, majke mi moje. Bilo je. Iskreno, brate, ono. Izbetlovan me, vrati, jedu mi kjelo i sad hoće prođe bez problema, pa ne može, šalim se. Šta predlažeš, brate? Rizlone, brate. Taj fazon. Ja ću da glasam za ovog ružnog ovdje. I moj glas isto ide Rezi Rezo zato što se više držao teme i baš je bacano skroz za ideš dalje. Thank you. Ovo je bio prvi battle za večeras, molim vas jedna buka velika.